imam utisak da vi ne robujete stereotipima. Pa ću pokušati da tako krenem i neću vam se zahvaliti što ste odvojili vremena da govorite za našu medijsku kuću, ali ću biti vaspitan, pa ću vam se izviniti što na kraju ovog napornog dana govorite za jednu medijsku kuću, ajde da kažem to, da li iz provincije ili iz Pirota. Nije nikakav problem, uvek sam tu. Za vas i za druge predstavnike medija. Imali ste naporan dan. Prošli ste u životu i radili dosta toga. Jeste očekivali da će ovaj posao biti upravo ovako težak, složen, interesantan, naporan? Nisam očekivala. Mislim da za posao ministra ništa ne može da vas pripremi, ni jedno prethodno iskustvo. Jako je naporan posao, zato što vam je neko dao priliku i čast da probate da uradite nešto za vašu zemlju i za vaš narod, i taj period za koji vi to možete da uradite je ograničen. Nije nekako kao kada dobijete neki posao, pa onda vi ne znate koliko ostajete u tom poslu i promenite ga kad nađete bolje ili kad nađete neku, kada dobijete neku bolju ponudu. Ovde vam je nekako, vam je period u kome vi možete nešto da uradite ograničen, to je mandat vlade i čini vam se da je nekako svaki dan veliki i da svaki dan koji nekako niste dali sve od sebe je dan manje za nešto što ste mogli da uradite, i u tom smislu je nekako i psihološki naporan, zato što je velika odgovornost na vama i nekako ništa manje od toga da probate stvarno da date sve od sebe nije dovoljno dobro. Pritom, znate da imate dosta poluga i politike i moći, efikasnosti u rukama kao ministar, i možete da probate da ih iskoristite, i to je jedna potpuno specifična pozicija, tako da u tom smislu je naporan posao. Nekako ne mogu da vas spojim, vi kao osoba i osoba koja ima neku moć. Da. To ne mogu da spojim nikako, to je jedno. I drugo, moram odmah da dodam da vas pitam, znate ono, volim ono što radim. Da. Jel vi volite ovo što radite, s obzirom da ste dosta toga drugog do sada radili? Da. Prvo, kada kažem moć, ne mislim na moć u negativnom smislu, mislim na moć u potpuno u najpozitivnijem smislu. Vi kao ministar u vladi Srbije imate priliku da vas čuju i imate priliku da organizujete ljude da nešto urade za dobrobit zemlje. U tom smislu mislim moć. I ja se trudim da je koristim u nekoj najkonstruktivnijoj mogućoj meri. Što se tiče, drugo pitanje je bilo... Volite ono što radite? Apsolutno obožavam ovo što radim. Prvo, mislim da čovek kada uloži svog sebe u bilo koji posao, mora nekako, prirodno je da ga zavoli sa vremenom. A ovaj posao je, ja sam rekla na samom početku, meni ogromna čast i dolazim iz takve porodice gde je nekako i dalje ta porodica, nekako uvek sam učena da je jako velika čast biti ministrom vlade Srbije. Moja porodica je ponosna zbog toga, moji prijatelji su ponosni zbog toga, rođaci su ponosni zbog toga, i nekako stvarno svako jutro kada ustanem, idem nekako u tu kancelariju sa nekim novim elanom, zato što postoji toliko stvari koje možete da uradite i nijedan dan nije dosadan, i stalno vam, i posebno kada komunicirate sa ljudima, vidite koji su problemi. Ja nisam ministarka koja je puno stalo do strategija, do u tom smislu tabela, akcionih planova. Više volim da budemo što konkretniji mogući, jer ja duboko verujem da kada rešavate konkretne probleme, vi rešavanjem tih konkretnih problema menjate ceo sistem.
Vi meni ne ličite na ministra političara. Ja mislim da ja nisam ministar političara. E sad, ajmo na ono moć pod navodnicama. Malo što ste prisustovali jednom skupu koji je, verujem, za vas bio veoma značajan, jer ste čuli narod. Čuli ste ono što je u Srbiji, a što možda do sada niste mogli da oslušnete. I kad ovako sad ad hoc rezimirate, krećemo u konkretni razgovor, kad rezimirate, jer to onako kako vi razmišljate, planirate, ili je mnogo teže dole na terenu? Moj prvi prioritet, rekla sam u smislu kako ću ja raditi moj posao, je bilo da sam što više na terenu, da sam što više u lokalnim samoupravama, upravo zato što život nisu strategije, nisu akcioni planovi, nisu tabele, nisu brojevi, život su ljudi i meni je važno da sam u lokalnim samoupravama, razgovaram sa ljudima i da vidim koji su to problemi i kako mi onda kao ljudi koji treba da donose odluke i da prave sistem koji će biti održiv, da pomogne tim ljudima, šta je u stvari to kuda mi idemo. U tom smislu na današnjem sastanku nisam čula puno novih stvari i sa velikim brojem gradonačelnika i predsednika opštine sa kojima smo se danas sastali na ovom sastanku sa premijerom, sam ja već u kontaktu i pokušamo da rešimo neke već konkretne probleme. Bravo. Da. E sad, vaš ime i prezime bilo je vezano za jedan predlog koji je nama na lokalu bio veoma značajan. Bilo je ono 80-20, pa je onda neko istrčao i rekao 50-50, što je bilo reagovanje izuzetno, i naš gradonačelnik i Saša Paunović, sa kojim sam takođe razgovarao iz Paraćina, rekli su da je to pogubna odluka, i onda se pojavila Ana Brnabić i rekla ne, 77-23. Da li ste bili svesni da ste rekli nešto što je bilo potpuno suprotno onoga što se čula nekoliko dana ranije? Pa, ja bih volela da uzmem nekako taj uspeh da pripišem sebi, ali verujte, apsolutno ne mogu. Mislim da je veliki uspeh, ali uspeh je u stvari, najiskrenije, to je potpuno 100% uspeh predsjednika vlade, premijera Vučića, zato što je on u vreme tog tehničkog mandata vlade, mislim, čuo glas lokalnih samouprava i čuo kritike i predloge i stalne konferencije gradova i opština i Nacionalne alijanse za lokalni i ekonomski razvoj. Ja sam preuzela dužnost ministra za državnu upravu i lokalnu samoupravu taj četvrtak uveče, odmah nakon što smo kao vlada izglasani od strane parlamenta. I u petak ujutru sam, prvi zadatak je moj bio da vidim šta se dešava sa tim zakonom, zato što sam ja kao predsednik upravnog odbora NALED-a pre nego što sam postala ministarka znala za taj problem i pričala sa velikim brojem lokalnih samouprava o tom problemu i znala sam da je rešenje koje je predloženo 50-50 potpuno neodrživo. I onda sam pozvala ministra financija. Oni su mi rekli da je na inicijativu premijera taj predlog zakona promenjen. Poslali su mi predlog novog zakona koji upravo taj 77 za grade, odnosno 74 za opštine, 66 u slučaju Beograda. Ja sam to pogledala i rekla sam da ja kao ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu apsolutno mogu da stanem i mogu da branim takav predlog zakona i da mislim da će lokalne samouprave biti zadovoljne, zato što iz više razloga. Prvo, zato što se izašlo u susret u smislu da se ne uzima tih 8 milijardi dinara koje su bile prvobitno planirane, već 4,8. Tako je. Da ostatak ide opet ušteda iz republičkog budžeta, da se čak 40% od tog ukupnog tereta uzima iz budžeta grada Beograda, koji se i najlakše puni na kraju krajeva, zato što je glavni grad i zato što najveći broj investitora je tu.
I na kraju krajeva i zato što su i sve ili većina institucija tu, tako da svaki porez od zarade je na kraju ide u budžet grada Beograda. Zato što se najmanje oduzima od najsiromašnijih lokalnih samouprava i zato što većinski deo poreza na zarade ipak ostaje raspoređen u budžet lokalnih samouprava, znači lokalne samouprave su i dalje jako motivisane da guraju svoj lokalni ekonomski razvoj, da podstiču preduzetništvo, male i srednje preduzeće, da dovode investitore, što je bila jedna od većih kritika, tako da to je na kraju krajeva, samo je važno da napomenem, zakon koji je u nadležnosti Ministarstva financija i tako da su kolege iz Ministarstva financija zajedno sa kabinetom premijera pripremili taj novi predlog zakona. Ja sam stvarno došla nekako, kako bih rekla, na gotovo i samo sam rekla da mislim da će lokalne samouprave to pozdraviti i to se upravo i desilo, tako da je to stvarno svojevrstan uspeh, nekako prvi uspeh, mislim, ove nove vlade, ali isključivo premijera. Ja živim u Pirotu i čuo sam utiske i gradonačelnika, Pirot će imati 30 miliona manje. Međutim, bilo je oprečnih mišljenja. Neki su govorili, lokalne samouprave troše i tako dalje, njima treba po ušima, treba im smanjiti i tako dalje, dok vi ste isticali lokalne samouprave koje su racionalno se ponašale i plus uspele da urade brojne projekte. Kako tumačite to da je bilo i crno i belo? Mislim da je to stvar percepcije i zato je meni bilo izuzetno važno kao ministarki da naglasim da postoje stvarno lokalne samouprave koje su izuzetno profesionalno vođene, koje su krenule u racionalizaciju pre nego što je i državna uprava krenula u racionalizaciju, koje izdvajaju značajan deo svog budžeta, pa je 32, 36, 39% na investicione projekte, na kapitalne projekte, a, na primjer, između 17 i 20%, pa neki manje od toga, recimo između 10 i 20%, samo izdvajaju na rashode za plate. Dakle, jako, jako racionalne, jako profesionalne. I bilo mi je važno da, i dalje mi je važno da sklonimo tu famu, taj mit da su lokalne samouprave samo neki lokalni moćnici koji nenamenski troše sredstva, zato što to apsolutno nije istina. Nažalost, postoje i lokalne samouprave koje nenamenski troše sredstva, koja republički prosek za, recimo, trošenje sredstava iz budžeta na plate je nekih 27%, ali postoje lokalne samouprave koje najgori primjer je lokalna samouprava koja 52% od ukupnih sredstava troši, recimo, na plate. To mora da se racionalizuje, tu postoji puno prostora da se racionalizuje i mi ćemo raditi sa lokalnim samoupravama tako da to racionalizuje. Ja sam ponosan kao Piroćanac, vi ste Pirot istakli kao jedan od primjera, Pirot, Paraćin i tako dalje. Jeste. Pirot jeste jedan od dobrih primjera, bez zaduživanja, koja manje od republičkog proseka troši na rashode za plate, znatan deo budžeta troši na investicije, odnosno na ulaganja koja kreiraju ambijent za nova radna mesta, bez ikakvih dugova je potpuno racionalno poslovanje javnih komunalnih preduzeća, bez dugova domova zdravlja i apoteka, što je poseban izazov, i tako da je apsolutno Pirot jedna od lokalnih samouprava koja treba da posluži i drugim lokalnim samoupravama da se vidi kako se posluži. Mnogo ste toga rekli do sada već o zakonu i nećemo više o tome pričati, mada ste u izjavi skoro rekli da to nije kraj, da tu još mnogo toga treba uraditi. Jeste, ovo je jedan korak, nije kraj, postoje i potrebne su značajne izmene.
te izmene dolaze sa jedne strane, će doći kao neophodnost od strane Ministarstva finansija, zato što se radi na dva jako, jako važna zakona za privredni ambijent Srbije, to je zakon o taksama i zakon o naknadama, koji bi trebali po prvi put da uvedu potpunu predvidivost u poslovanje, tako da lokalne samouprave ne mogu više da podižu i uvode nove parafiskalne namete, već je potrebno da se napravi limit, gornji limit na koliko može da se uzima od preduzetnika, malih i srednjih preduzeća, investitora, da bi oni znali kako da budžetiraju sa jedne godine na drugu godinu. Do sada u nekim lokalnim samoupravama to nije bio slučaj. Postojali su primjeri da se sa godine na godinu podižu nameti i takse i za više od 10 puta. Pitanje, i za više od 10 puta. I to ovaj zakon treba da spreči. Sa druge strane, mi imamo izmene i dopune zakona o lokalnim samoupravama, čiji je jedan od osnovnih ciljeva će biti da podstičemo više međuopštinsku saradnju, tako da opštine mogu da dele resurse. Nije neophodno da, recimo, sportska inspekcija bude prisutna u svakoj opštini. Da. Moguće je da takve resurse deli više opština, tako da to je jedan način kako ćemo probati da vidimo da poslujemo efikasnije. I konačno, zajedno sa stalnom konferencijom gradova i opština i radimo na strategiji decentralizacije, gde ćemo vidjeti šta su povereni poslovi lokalnim samoupravama, šta je to što lokalne samouprave su do sada obavljale dobro, šta je to što bi možda i lokalne samouprave volele da se recentralizuje, da se vrate na republički nivo, a da se neke druge stvari decentralizuju, pa onda u tom celom ambijentu sa ta tri zakona i tom strategijom da napravimo konačno... Upravo to, vi ste o tome govorili, da se konačno zna nadležnost Republike i lokalnih vlasti. Mislim da se tu dosta toga meša, tako da recimo u Pirotu ima dosta nekih imovina koje ne mogu da se koriste, a bile bi dobre, zato što Republika drži to pod šapom, da tako kažem. Jeste, to je zakonom imovine, zakonom iz 2011. godine data je mogućnost da se prenese sa Republike na lokalnu samoupravu. Te baze podataka i dalje nisu naročito ažurne. Uz pomoć Evropske unije sada kreće i projekat Exchange 5, koji će sprovoditi stalna konferencija gradova i opština, koji će se, recimo, baviti baš upravo tim problemom javne imovine, koji je izuzetno značan za lokalnu samoupravu i može da bude jedan od pokretača ekonomskog razvoja na lokalu. Ne mogu da vas ne pitam, s obzirom da ja govorim o pirotskom primjeru, kad bi pitao broj zaposlenih. Imam utisak da je to na neki način ta odluka u nekim gradovima zaustavila, ne do kraja života, ali uticala na aktivnost. Sva pirotska javna preduzeća imaju manje radnika, a program koji potpišu sa lokalnom samoupravom je takav kakav je, u lokalnoj samoupravi nedostaju ljudi i tako dalje, da ne nabrajam. Kako ćete to rešiti? Evo, ja sam rekla... Taj istorijski konkurs, odnosno ta komisija koja odobrava, a koja nikome nikada ništa nije odobrila. Da, odobrava, ne odobrava. Ali ne izlazi naročito u susret svim potrebama, jako je restriktivna, apsolutno. Ja sam rekla da je prošle godine, za 2016. godinu, je po mom mišljenju napravljena greška u tome, zato što je Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu je imalo podatke o tome kako se opštine odnose, koliki je njihov broj zaposlenih u odnosu na tu odluku o maksimalnom broju zaposlenih. Imali ste neke lokalne samouprave koje su, kao što sam rekla, bile racionalizovane, tako da su imale toliko zaposlenih kao što je bilo i propisano tom odlukom. Imali smo lokalne samouprave koje su imale manje zaposlenih od toga, imali smo lokalne samouprave koje su imale i više, čak mnogo više od te odluke. Nažalost, došlo je do dovoljno dobre koordinacije između Ministarstva finansija i Ministarstva državne uprave i lokalnu samoupravu i onda je određeno da se linearno za 3% smanjuje. Izvinite, svi su u istom košu. I ovi koji nisu zaposlili više i ovi drugi. Za sve važi isto zabrana.
I to je greška. Dakle, imali ste lokalne samouprave koje su već bile racionalizovane, koje su morale da se dalje otpuste još 3% ljudi i lokalne samouprave koje su imale i 10% više ljudi nego što je dozvoljeno i morali su da smanje samo 3%. Tako da ćemo, mi radimo stvarno u jako, jako bliskoj saradnji, jako dobro sa Ministarstvom finansija, vidjet ćemo da ove godine to ne radimo i da probamo da dozvolimo da lokalne samouprave koje su ispod broja odluka o maksimum broju zaposlenih, mogu da im se dopusti da ukoliko imaju obezbeđenu masu plata u budžetu, da mogu same bez odobrenja komisije da zapošljavaju. Ajmo o nekim vašim konkretnim potezima. Vi govorite o elektronskoj upravi. Da. U kojoj meri mi možemo, u kojoj meri smo spremni da realizujemo sve ono o čemu vi govorite? I po znanju, i tehnološki, i organizaciono, svakako. Uzmite neku od opština, recimo, da ne bih uvredio nekog. Možemo, spremni smo. Mislim da generalno... Ali su ljudi na lokalu spremni svu da realizuju? Apsolutno mislim da su spremni. Mislim da imamo percepciju da oni možda nisu spremni. Zakon o planiranju izgradnje i uvođenje elektronskih građevinskih dozvola od 1. januara 2016. godine je pokazalo i dokazalo da su spremni. Vi danas u Srbiji nemate više izdavanja građevinskih dozvola, ni lokacijskih uslova, ni bilo kakvih drugih tehničkih uslova koji se tiču procesa izgradnje, a da to nije elektronski. Uspelo se, za 2 meseca se obučilo 3000 ljudi na državnoj upravi, lokalnoj samoupravi i u javnim preduzećima da koriste taj softver za izdavanje građevinskih dozvola tamo gde je nedostajalo infrastrukture u smislu računara. Ministarstvo građevine je uspelo da u saradnji sa NALED-om obezbedi donaciju od Svetske banke za te računare i taj sistem funkcioniše i taj sistem pokazuje da je država spremna, da su lokalne samouprave spremne, da su građani spremni, da je privreda spremna, da mi elektronskim servisima olakšamo život i građanima i privredi. Koliko ste vi kao ministar u prilici kada dođete u svoj kabinet da imate monitoring kako to rade lokalne samouprave u Srbiji? Kad ćete vi moći to da imate? Da imate uvid u radu to, ko je koliko zaposlio, ko je kakve takse ima i tako dalje, tako da imate mnogo toga. Puno stvari nemamo, ali zato je, to je druga strana važnosti elektronskih servisa. Prva i najvažnija je svakako lakši život građana i privredi, manje birokratije, brže procedure, manje čekanja na šalterima, što više stvari koje mogu da se uradi iz kancelarije od kuće, da se uradi iz kancelarije i od kuće i da država bude servis građana. Druga strana te medalje je u stvari da vi kada uvodite elektronske servise, vi kao republika vidite kakav nivo usluga se pruža građanima, kao što mi danas možemo da vidimo koliko je lokalna samouprava svaka pojedinačno na kraju dana izdala dozvola, koje dozvole kasne, zašto kasne, u čemu je problem, vi to danas imate zato što ste uveli elektronske građevinske dozvole. Kada mi idemo u punu primjenu recimo zakona o opštem upravnom postupku, mi ćemo vidjeti kada se bilo ko od građana recimo prijavio za izvod iz matične knjige rođenih, da li je dobio odmah. Ako nije, zašto nije, nakoliko zahteva građana se odgovara odmah, nakoliko se čeka i tu ćemo onda moći da vidimo gde su uska grla i da probamo da intervenišemo. Elektronske zdravstvene knjižice? Elektronske zdravstvene knjižice su u domenu Ministarstva zdravlja. Ono što ćemo mi uraditi i ja se nadam do kraja oktobra,
kao ministarstvo zaduženo za e-upravu je da ćemo uvesti i ovo kao elektronski servis, tako da sada kada se menjaju zdravstvene knjižice da olakšamo građanima, postoje ogromne, treba, do kraja godine 3 miliona građana treba da promeni zdravstvene knjižice. Ogromni su redovi, to je... Ima manjkavosti, zovu nas ljudi i žale se, sve to ide dosta nekako... To je u ovom trenutku prioritet Ministarstva za državu, upravo i lokalnu samoupravu. Bebo, dobrodošla na svet. Odličan projekat, stvarno fantastičan projekat. Evo, projekat koji pokazuje koliko elektronski servisi olakšavaju. Evo, i posebno mi je drago i celoj vladi Republike Srbije da smo krenuli sa elektronskim servisima sa bebama, sa našim novim građanima, da sada imate te moderne bebe koje kada se rode, roditelji ih u porodilištu na jednom mestu, brzo, za 15 minuta, besplatno i bez popunjavanja formulara prijavljuju, to rade za njih medicinski radnici, onda oni dobiju SMS poruku da je beba prijavljena i kada odu kući na adresu na kojoj je beba prijavljena dobijaju karticu zdravstvenog osiguranja i izvod iz matične knjige rođenih. To trenutno funkcioniše u celoj Srbiji, funkcioniše u nekih 25 porodilišta. Vi ste nabrojali gradove, da? Da, to pokriva u ovom trenutku 50% novorođene dece. Do kraja godine ćemo imati sistem koji funkcioniše u celoj Srbiji. Kada sam se pripremao za razgovor, direktor bolnice mi je rekao da ministar Lončar dolazi 19. i Pirot će biti među tim gradovima. Biće, da. Hoću da kažem da to ide, jel' tako? Apsolutno, ide. Bili su problemi, uglavnom su bili problemi oko kompjutera. Mi smo, zahvaljujući donacijama UNHCR-a, komercijalne banke i u saradnji sa Fondom B92 i Privrednom komorom Srbije i podrškom vlade Velike Britanije obezbedili kompjutere za sva porodilišta u Srbiji, tako da oni čitače smart kartica, tako da ide, i to je stvarno prelep projekt. Da li ste jednu ideju koja mi se dopala, Akademija za javnu upravu? Da, opet, ja mislim da je fantastična ideja, nažalost ne mogu da je pripišem sebi, mada bih volela sve ove projekte, nekako uspeh da pripišem sebi, moj uspeh će biti kada on proradi. To je fantastična ideja i premijer je u svom ekspozeu rekao da je jedna od najvažnijih ideja ove vlade i da do sredine mandata akademija mora da profunkcioniše. Na kraju krajeva da bi mi imali još 2 godine mandata da ispravimo sve greške koje se neminovno stvaraju u takvim kompleksnim procesima i da nekoj sledećoj vladi Republike Srbije ostavimo potpuno funkcionalnu, jednu jaku Akademiju državne uprave gde će biti kontinuirano obrazovanje svih državnih službenika, ali i službenika sa lokalne samouprave, koja će biti institucija posebna za sebe pod nadzorom Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave sa potpisanim sporazumom o saradnji sa nekim od vodećih svetskih akademija za državnu upravu, da imamo i gostujuće profesore iz sveta i da državnu upravu podignemo na jedan veći nivo. I na kraju, 21 čas i 25 minuta, tako da zaista mi je neprijatno što vas zadržavam. Na kraju, ovaj skup danas je bio veoma interesantan, 36. predsjednika ili gradonačelnika je bilo. Danas mi je palo na um, da li je moguće, stalna konferencija gradova je ipak nešto drugo, da li je moguće da recimo napraviti jedan tim od desetak gradonačelnika ili predsjednika opština sa kojima ćete se povremeno sastajati, da to bude neki tim koji će vam javiti kako je u Srbiji, kada vi ne možete svuda stignete. Da li razmišljate o nekom, eto, to mi je palo na pamet? To je dobra ideja, mada bi, već vidim problem u primjeni kako izabrati tih 10 da se neki drugi ne bi ljutili. Naravno, je izabrao svoje. Ja ne mogu da stignem svuda, to je istina, ali imam fantastičan tim, imam odličan kabinet, imam jako dobre državne sekretare, pomoćnike ministra i oni svi moraju da budu na terenu. Između svih nas mi moramo da stignemo do svake lokalne samouprave. Ima ih 145, nema ih toliko puno. I za kraj, ovo je siva knjiga broj 8.
Ja sam slušao kada ste je komentarisali i ono što me više je lično pitanje, bili ste u naredu, pre toga ste prošli dosta toga, ja što u najavi kazati, bili ste u naredu koji je utirao, da tako kažem, u nekim delovima života, utirao put, iskretao pažnju i tako dalje. Sada niste u naledu, sada ste na drugoj strani. Da. Kako se osjećate, da li ste pomirili levo i desno stranu? Pa. Odnosno, jer znam da će država ići brže i bolje ako sluša ovo što je naled, ja ovo na pamet znam, predlagao, treba ovako, ne ovako, urađeno ovako. Razumete mi šta hoće? Nastavit ću da slušam NALED, kao što ću nastaviti da slušam i mnoge druge organizacije. Mislim da je dijalog od suštinske važnosti, mislim da je uspeh vlade Republike Srbije će biti u tome da vi čujete šta govori civilno društvo, šta govore građani, šta govore lokalne samouprave, šta govori privreda, i da izlazite u susret tome, ali apsolutno da balansirate razlika između toga šta sam ja pričala dok sam bila u NALED-u i šta pričam danas kao ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu, je što vi u ministarstvu imate mnogo više prioriteta, mnogo više konkretnih problema i morate da balansirate možda drugačije nego što bih ja gledala NALED, prvenstveno lokalni ekonomski razvoj. Naši prioriteti su i mnogo veći, naravno, u ministarstvu, tako da od NALED-a, rekla sam više puta, očekujem da bude moj najveći kritičar, ali da bude konstruktivni kritičar, da kad god sa bilo kom, i znam da NALED to radi, u tome je velika vrednost NALED-a, to je da kada kritikuju uvek daje predloge rešenja, i to je ono što ja očekam od njih. I na kraj jedno piratsko pitanje, ne mogu bez toga. Naš gradonačelnik ima dobru poziciju. Znate ono kako se kaže, ja želim da imam uspešnog predsednika države, direktora i tako dalje, želim da imam uspešnog ministra, kao građanin želim da imam uspešnog gradonačelnika. On je danas imao određena pitanja, u NALED-u je, sarađivali ste i tako dalje. Eto, zahvaljujući možda i svemu tome, ja imam tu privilegiju da u 9:30 uveče razgovaram sa vama. Šta sa gradovima koji su primeri? Da li možemo da širimo Srbiju eto primerima koji su pozitivni? To će biti jedan od mojih prioriteta. Da, želim da istaknem pozitivne primere. Od 2000. godine pa nadalje nekako se učilo iz primera lokalnih samouprava, iz Evropske unije, iz regiona. Mi stvarno danas imamo fantastične primere, mi treba da učimo od naših sopstvenih primera, imamo ih, ne treba više da učimo od drugih zemalja, imamo sve što nam treba tu kući, i ja ću zamoliti na kraju krajeva i takve gradonačelnike i predsednike opština da dele to svoje znanje sa drugima. Imamo puno novih predsednika opština, novih gradonačelnika, da im pomognu da što brže uzmu te dizgine lokalne samouprave i da naprave od što više naših lokalnih samouprava što bolje, što efikasnije servise za građane i privredu. Ja ću ponovo biti u dilemi kako da vas oslovim na kraju, pružit ću vam ruku. Ana, da, hvala vam puno za ovaj razgovor. Hvala vašoj Jeleni koju sam maltretirao da bi stigao do vas. Izvinite što posle svega što ste imali danas ste odvojili još... Ne, bilo je moje zadovoljstvo. 35 minuta smo razgovarali. Izuzetno prijatan intervju, hvala vam na profesionalnosti i kako ste se spremili za ovaj intervju. Pa ja sam nastojao da i u ovoj oblasti Pirot bude uspešan. Apsolutno, jeste uspeli u tom. Najlepše hvala. Hvala vam, hvala vam.